Da, ovo je samo jedna od rasprava. Ovo je bilo negde u prvoj polovini, vidimo Labunskog tu. Ja sam vidio Sauera i onda otprilike sam se setio. Da, jel se sećaš koja su ovo situacije? Da, sećam se, u početku nisam, ali posle sam se setio da to je kad je Neca imitirao Zvezdana nešto. A tu je već negde i počela ta čuvena saga o njihovom prijateljstvu koju evo sada široki auditorijum može da vidi. Evo daću jedan primjer. Ana je često govorila kako ja nemam prijatelje. Pa, ja nisam u zadrugu ni došao da ih steknem. Mogu da kažem da mi je Mića dobar drug. Nismo prijatelji. On je to jednom lepo objasnio. Prijateljstvo se gradi godinama, posle ideš na slave, krštenje i ostalo. Ja imam svoj uzak krug drugova prijatelja, mojih jeleninih zajedničkih, koje, eto, gradimo 5 godina i tako dalje. I on, naravno, moji drugari. Evo, pozdravljam ovom prilikom mog druga i brata Stanislava Zvezdića, koji je inače trener i direktor fudbalskog kluba BSK Borča. Pozdrav Zveki. To su neki moji drugari od 100 godina. E, onda dolazimo sad u situaciju da gledamo trenutno stanje. Trenutno stanje kod suprotne strane, odnosno suparničkog tima, koji ovde nas nekako pokušao da degradira, je sledeće. Video sam grljenje i ljubljenje ovde sa Slađom Lazić. To je Anina drugarica. Neca i Peca. To su novopečeni drugari Ane Ćurtić i Zorice Marković. Ja lažem, ne lažem. Kumu je nazivala, ne znam, Bog i batina, kuma, ono, sad se više i ne poznaju, niti su kume i tako da. Tako da ta drugarstva o kojima je Ana pričala i nekim, ništa od toga, niti ima neke drugove napolje, evo, vratio je se Aca, okej, to je ljubavni odnos, ja ne videh njenog nekog druga, drugaricu, evo, u 46. godini je dozvolila sebi da uđe u zadrugu i da i novonastali i novopečeni drugari budu osobe koje mogu deca da je budu. A ja i dalje imam svoje drugare s kojima sam se družio i dalje idem u iste kafiće, u iste restorane, čujem se sa istim ljudima. E, jel se družiš sa Mikicom? To sam htjela da ti... Pa, rekao sam ti na početku, da, družimo se. Čovjek je u Novom Sadu, nego ja sad svaki dan da putujem tamo ovamo. Bio je Mikica, ja nisam tog dana mogu da se vidim sa njim. Pozvao me, rekao sam, kod Darka u prošloj emisiji, pozvao je mene i Jelen. Ja sam bila, da, venčanje kad je bilo crkveno. Da, nisi ni znao da je u pitanju taj povod. Tako da, meni je to sasvim okej. Tu bi se negde usaglasio sa onim što je matura meni malo pre napisala, kao, znaš, ali ne moraš mene, matura, da podsjećaš na te stvari, jer ja to vrlo dobro znam. Ne treba sad da pokazujemo ljudima kakvi smo drugari, tako što ćemo da imamo svaki dan po restoranima, da se slikamo i da kažemo, evo, mi se družimo. Kapi na svako, imamo svoje živote, jednom u 10-15 dana i da se vidiš slučajno, pa je sasvim okej. Tako da, komparacija je da Ana definitivno nikada nije imala drugove, svi izmišljeni drugovi koje je pominjala u zadruzi su definitivno izmišljeni, a sad se druži sa, videli smo s kim. Dobro, 0677-300-300, hajde da čujemo vaše, nekog od vas, da čujemo vaše pitanja i da poželimo dobro jutro kome. Halo. Dobro jutro. Ko je sa nama? Dobro jutro. Ovde je Stefan iz Leskovca. Kako s? Stefan iz Leskovca. Stefan? Stefani. Kako je vaše ime, gospodine, gospođo? Ne mogu da procenim, slabo se čujem. Dobro, ovde šala mala. Aha. Rekli ste šala mala. Kako je vaše ime? Javljam se kao Stefan iz Leskovca. Dobro, Stefane, izvolite. Izvolite. Kažem, Ivan Marinković. Izvolite. Ivan Marinković zna zašto se ja javljam tako. Ko je to Ivane? Pojma nemam. Pa javio se bio pre 2, 3, 4, 5 emisija. Ne mogu da se setim. Čini mi se da je bila... Ana, kako beš ono prezime? Ćurčić. Da, ali... Ne. Ne možemo da vas razumemo dobro. Vi kažete da ste Stefan iz Leskovca, a niste. Nebitno, ko ste, imate pravo da budete anonimi. Postavite pitanje Ivanu ili Aniti.
Dobro. Imam pitanje za Ivana. Mene sad zanima što ovo znači da ja znam kako... Pa saznaćemo vam valjda kroz pitanje. Ajde. Izvolite. Stefanija. Stefanija. Malo mi je... Juhu, pade smoki. Kako? Ništa, ništa. Pala je kesica smokija. Dobro. Malo mi je neobično što sam se prvi put uključila u studio, razgovor i sve to. Imam pozdrav za sve vas. Hvala. Hoću da kažem Ivanu da je mnogo leč. I da... E, hvala, Stefani. I da iskreno liči na mog bivšeg muža. Nebitno ko je i šta je odakle. Ajde sad ko je šta je odakle. Kad tako kad te nebitno, to vrlo intrigantno zvuči. On je, je li iz Bojnika? Nije daleko bilo. Iz Niš je. Čuti, iz Niš. Obrati me iz Niš. Čuti, nemoj sve da otkrivaš. Ja se izvinjam, Stefane, jel ste Stefan ili Stefanija? Stefan, to je... Jeste na S, ali nije Stefan. Da. Ivan Marinković se javio bio nekad, pre jedno 3, 4, 5 emisije, kad je Ana... Kako beše, nije Ćuršić, nego ova druga. Spasojević. Eta. Dobro. Kad je ona gostovala sa nekim u studiju i on se javio kao Stefan iz Leskovca i meni je to bilo mnogo smešno. Ali dobro, ne bih. Sad sam provalio te kako sam glupo. Gdje si glupo kad sam zaboravan? Nije gostovala Ana Spasojević, nego je gostovala Miljana Popović. Au, da, jeste. To je vamo isto. A ja sam se javio kao Stefan iz Leskovca. Aha. A bio sam u tom trenutku u Leskovcu. Jeste. Meni to je bilo mnogo smešno. Dobro, ja imam pitanje za Ivana. Izvolite. Ajmo iz početka. Da. Izvolite, naravno, šalimo se malo. Izvolite, pitajte Ivana što god želite. Kako se on proveo juče... Na rođendanu. U Nišu. Tako je, u Nišu. Premoteš emisiju? Ne u Nišu, u Niš. U Niš. U Niš. Kako si se proveo na rođendanu? Odlično sam se proveo. Stvarno mi je bilo, prezabavno mi je bilo. S jedne strane je tu bio Željko, on mi je bio zabavno, s druge strane mi je celo okruženje bilo zabavno. Tako da, super je bilo, veruj mi. Dobro, drago mi je. Ništa. Znači, opet da kažem... Litiš na mog bivšeg muža original. Pa šta mi se udvaraš sad? Ne, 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 imaš Jelenu. Ne, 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 imaš Jelenu, a da nema Jelene, bivi, jel? Ujte kako, ne. Pa ne bi, bio je Jelenu. Aha, dobro. A koliko imaš godina, Stefani? Pa ako ti kažem da sam ja bila sa tvojom... kako to da sad nazovem, bivšom suparnicom, Miljanom, u isti razred, ista osnovna škola, znam kakva je bila... Kakva je bila, pričaj nam. Da. Ne. Ajde malo. Ma ne. Što? Pa ne moguš, nikako. Zašto? Pa neću. Dobro. Če me nađe i ću, imam problemi. Prpa. E, kaže, slušaj ovo, Stefani. Sad ću te zvati Stefani. Sinoć, ja u Nišu, sinoć, bilo nešto 10, pola 11 i vozim ovako i sad ne mogu da stanem na sred ulice da bi kupio cigarete i gledam da stanem gde negde mogu da stanem baš, znaš. I stanem pored neke prodavnice, tu neki momci stoji, šetaju kerove ispred, i ja ulazim i kažem, dobro večer, pogleda me, ono će, juu, kao, otkud ti, kao, 10, pola 11. Grom te ubio, je to? Da, grom te ubio. Ja kažem, pa evo, tu sam rekao, cigare, kaže, jao, jel mo, kaže, znaš ti, mora da ti kažem, ja sam se s Marijom Kulić družila, ona, njen, da li njen ili njen kum, ne znam,
kaže. Ona je uvek, tako i kad je mlada bila, volela pivo da popije, stalno tražila cevčicu ovako i kaže, daj mi cevčicu da se ne vidi šta pije. Ja umro smeha. Dobro. Hvala puno, Stefane, Stefani. Čekaj, imam pitanje za Anitu. Naravno, izvoli. Molim te, izvini, Ivana. Ne, izvoli. Samo da pitam Anitu kako je i zašto sve gleda, svo vreme gleda u telefon. Okej, sam sada. Gleda koje piše na Instagramu trenutno. Ne. Čekaj, Ivane, molim te. Pa, dopisujem se sa majkom i sa Jovanom. Smiruju me. Dobro. Vidi, da ti kažem nešto, iskreno. Mislim da si malo više poletala i mislim da treba malo da sedneš, što se kaže, skraseš na tu stolicu. Iskreno ti kažem. I starija sam od tebe 10 godina. Koliko Miljana ima beš, Ivane? Pa to ti treba znaći. Pa tačno, koliko ima? 32 Miljane? Ne, 30? Ne, 40. 30 Miljane godina dana mlađe od mene. Dobro, malo šala, pa da se vratim na Anitu. Hoću da ti kažem da će sve da bude okej i da se ništa ne sekiraš i da... Kad ti stignu negativna, odnosno kad ti te pitaju, ako budeš opet u narod pita, ako... Da mogu čovjek kad se pojavi, ja ne znam da kažem ništa. Znači, Ivane, molim te, ne pojavljaju se više. Evo ide, bajke, evo odu ja. Izađi iz studija. Šalim se. Anita, ne sekire se ništa i radi, znači, šta ti... Hello, my baby! Čekaj da posavetuje Anitu. Brigate, brigate za sve. I ako ti... Ako... Treba neko da vas pita to dete, to ste ti i matora i ne sekire se ništa i bit će sve okej. I... Pružam ti podršku i... Lepo. Hvala vam puno na savjetima i na podršci. Hvala vam puno, Stefani, što ste se javili. Javila, da. Koliko smo se našli što se tiče vašeg imena, prosto... Sad više ni ja ne znam šta je tačno. Ivar me zbunio. Hvala vam puno što ste se javili. Ostanite uz nas do samo kraja. Nadam se i ja da će Aniti biti dobro. Anita, šta... Šta bi mogla da te raspoloži? Se čula sa mamom. Šta ti kaže mama? Te smiruje. Svesna si da će ovo biti sigurno interesantno mnogima u narednom periodu i da te čeka i tekako dosta možda i pritiska i pitanja. Pa, na svako pitanje koje budem dobila neću dati ni jedan komentar. To ću zadržati za sebe, sve što imam. Šta bi mi značilo u ovom trenutku? Pa da mi je ona dođe. Sad bi ti najviše značilo da je vidiš. Pa! Kao poručena je došla i posle tako uvek matora osvoji srce najljepših devojaka, pa definitivno zato što zna znanje, ne postavlja pitanja, već radi ono što sve žene žele. Matora, svaka ti čast. Ćao. Ćao, pa izvinim, uspavala sam, u šoku sam. Nisam ozvučena, pa ne bih da pričaš. Ukoliko budeš želao nešto da kažeš, kolega će da te ozvuči. Ne, ako onda se mora kažem, rekla sam ovom pošarom, ali pre, tako da... Jel me čekaš? Nego šta? Anita, kao ovo da je neko namestio, ne bi ovako namestio. Ja te pitam šta bi te raspoložilo i matora se pojavljuje. Ona je meni rekla da dolazimo, da nisam znala da će tako brzo. A, dobro, doletela. Svaka čast, nema šta. Jel ti je lakše malo? Kako nije? Ipak ćemo mi vidjeti taj tvoj osmeh do kraja emisije koju je gospođa Vida tražila da vidimo. 0677 300 300, eto, preemotivno, prelepo.